Tu 13. aprila biće održana jednodnevna web konferencija, web dan konferencija, a sa nama u gostima ovog jutra Miloš Petrović, organizator web dana konferencije. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Da, rekoh ja, ne pametujem mnogo, prepustit ću vama da kažete sve ono što smatrate da je interesantno, a vezano naravno za ovu temu, web dan konferencija. Šta u stvari to znači? Ovako, web dan je jednodnevna konferencija koja se po prvi put organizuje u Boru. Tema konferencije je zarada na internetu, poslovi na internetu, kako jednostavno, da kažem, ljudi iz Bora mogu da pronađu neki posao na internetu, da praktično budu ovde, a da recimo zarađuju na internetu. Imaćemo 8 predavača. Konferencija je otvorena i da kažem primarno da je ciljna grupa konferencije su mladi iz istočne Srbije. Imaćemo na konferenciji 8 predavača. Potrudili smo se da ti predavači budu praktično ljudi koji imaju puno iskustva pre svega u svakodnevnom poslu. Tu su recimo konkretno Marko Dražić sa sajta, poznatog sajta Newsnet. Zatim biće kolege sa sajta Infostudko, konkretno koleginica Elena Erdeljanović. Ona će pričati malo, da kažemo, o tržištu poslova u Srbiji, koji se to poslovi traže, koji su vezani za web i tako dalje, tako dalje. Vidit ćete uglavnom, znači, sve prijave idu putem sajta webdan.rs, organizatori agencija mWeb i Centar za kulturu Bor. Dobro, to ćemo ponovo napomenuti negde pred krajem našeg razgovora. E sad, ono što je bitno i kako bismo animirali naše gledaoce da dođu na web dan konferenciju u subotu 13. aprila, koliko je to ostvarivo u praksi? Koliko zaista može da se zaradi ovim putem? Poprilično je ostvarivo u praksi. Samo je važno da ljudi nauče da rade stvari na pravi način. Znači, važno je učiti na onim primjerima koji su realni. Mi ćemo uglavnom imati ovdje poprilično realne primere. Eto, već sam neki predavač napomenuo. Da, možemo ovaj neki primer da napomenemo i da kažemo. Naravno. Biće koleginica Nataša Blagojević. Recimo, ona će konkretno na konferenciji pričati o tome kako se prodaju ručni radovi koje bukvalno sami možete da radite, praktično preko interneta. Recimo, devojka konkretno pravi ručne radove i prodaje ručne radove preko interneta. Imam informaciju da će ona čak i biti gost ovde kod vas u subotu, tako da ćete imati prilike i više detalja da saznate od nje. Jeste uspeli da razgovarate sa njom koliko je ona zadovoljna i koliko to negde popunjava njen kućni budžet? Ona je za sada jako zadovoljna sa time što ta cela njena priča napreduje, da kažemo. Tako da i tržište naše je takvo i uopšte internet je dostupan i ona stvari može da prodaje i u inostranstvu i to je jednostavno nešto što ima potencijala. Mi smo to prepoznali i eto, pozvaćemo i ona će praktično reći ljudima na koji način i neko drugi može nešto da prodaje preko interneta praktično. Recimo, tu je još jedan interesantan primjer, sajt klimauređaj.com. Kolega Ivan Gaćeš iz Beograda će pričati o tome kako pokrenuti sajt u nekoj konkretnoj oblasti, u ovom slučaju klimauređaj i kako recimo zaraditi novac od nekih firmi koje prodaju klimauređaj. Znači da budemo njihov posrednik? Na neki način da, na neki način da. Tu i uglavnom kod tog sajta je glavni model neko web oglašavanje. Tako da biće puno interesantnih primjera. Takođe, moćete da saznate i kako, recimo, konkretno sajt Borula 30, Igor Mitrović će biti predavač o tome kako pokrenuti neki novinski portal, kako, eto, to može biti interesantna tema za neku mlađu populaciju. Tako da, uglavnom, mislim da će biti interesantno. Gledali smo stvarno da predavači budu ljudi koji imaju pre svega praktična znanja. Znači, ne zanima nas da li imaju diplomu fakulteta, da li imaju neko ogromno iskustvo iza sebe, bitno nam je da imaju konkretno iskustvo iza sebe, tako da mislim da će biti sasvim interesantno. Na mnogim sajtovima na internetu pojavljuju se ponude za posao preko interneta gde traže da se određena suma uplati na neki žiroračun kako biste uopšte postali neko ko može da prodaje i da koristi usluge na internetu ili da popunjava neke ankete i time zaradi novac. Koliko je to istina, a koliko možda neka varka? Poslova na internetu danas ima puno. Ajde da kažemo možda grubo gledano da se možda deluju neke dve vrste, recimo te neke operativne stvari koje su konkretno vezane za neko
šetanje po internetu, popunjavanje nekih anketa. Ali ovde neće biti naglasak na tome. Ovde će pre svega biti naglasak na nekim konkretnim poslovima. Da, da, zato i pitam da bi eto naši gledoci, a oni koji će biti možda u subotu na web dan konferenciji, koliko je to negdje istina? Ovako, poprilično interesantna tema. Pošto se dugo se bavite kompjuterima i... Poprilično interesantna tema će biti vezana za programiranje. Imaćemo Nemanju Čedomirovića iz udruženja PHP Srbija, gde će Predrag Cujanović sa njim, također momak iz Bora, imati jedan interesantan, da kažemo, intervju praktično uživo. I oni će pričati upravo o tome kako ljudi koji žele da se bave programiranjem uz neka osnovna znanja mogu bukvalno da budu u Boru, da polako napreduju i da pronađu posao preko interneta. To su eto neke konkretne stvari. Meni je žao što recimo naš fakultet u Boru je ukinuo sekciju za informatiku, što je apsolutno suludo, jer bukvalno informatika ono što može grad, kao recimo Bor kao grad, izvući omladinu ovdje. Jer vi u oblasti sfere informatike možete bukvalno da budete u Boru i da radite bukvalno za strance. Tako da poseban će naglasak biti na toj temi programiranja. Taj panel će, bukvalno taj intervju će biti jedan od ovako malo dužih predavanja i mislim da će biti poprilično i dosta interesantnih stvari. Ne smijem da zaboravim i Marka Aleksića iz Bora, koji će držati jedno interesantno predavanje vezano za web dizajn, trendove u web dizajnu, kako se baviti web dizajnom i ono što će biti posebno ljudima interesantno, kako kao web dizajner pronaći posao na internetu i kako naplatiti od recimo nekih inostranih klijenata. Konkretno budete u Boru, radite dizajn za nekog u Engleskoj i kako da naplatite to. Koliko su mladi ljudi zainteresovani? Ljudi u srednjim godinama, znamo da je u Srbiji velika nezaposlenost i da zaista se trudimo da na svaki mogući način dođemo do nekog novca da popunimo svoj kućni budžet. Koliko su mladi ljudi zainteresovani? Znamo da internet i kakve mogućnosti sve pruža. Neki uglavnom igraju, više provode vreme igrajući igrice, što je tako gubljenje vremena. Jeste, da. Šta ćemo, kakvu poruku ćemo ovog jutra mladim ljudima da pošaljem? Ovako, internet je jako dostupan, dostupniji nego ikad. Sećam se u nekom periodu kad sam ja počinjao da se bavim internetom, to je uglavnom bila bukvalno dial-up konekcija, spor internet i mi smo ludili oko toga. Sad je internet mnogo dostupniji. Uopšte, omladina je bukvalno na internetu od neke 12. godine, su deca praktično već na internetu, samo je bitno da se usmeravaju na pravi način. Upravo je nama, da kažem, ciljna grupa primarna ove konferencije, praktično su srednjoškolci i studenti iz istočne Srbije. Međutim, mi, da kažem, jednostavno nismo mogli da kontrolišemo kako idu prijave. Do sada već imamo 200 prijavljenih ljudi na konferenciju. Četvrtina su bukvalno ljudi koji uopšte nisu iz istočne Srbije. Znači, među gostima ćemo imati ljudi iz Beograda, Novog Sada i tako dalje. Najviše ljudi, naravno, iz Bora. I ajde da se sad vratim na baš tačno na ovo pitanje. Internet je jako dostupan, mladi shvataju da je praktično ta oblast weba nešto gde ima najviše posla i gde će posla tek biti. Puno je tu nekih podoblasti, otvaraju se konstantno neka nova radna mesta i neke, bukvalno neke nove struke koje, eto, pre 10 godina nismo mogli da ih zamislimo. Biće to verovatno i konkretnih primjera da oni koji budu na web dan konferenciji zaista vide da to nije samo šarena laža koji da može da se zaradi. U razgovoru sa predavačima smo se dogovorili da stvarno budu apsolutno teme i uopšte sva predavanja stvarno onako vrlo dostupna i pitka ljudima da mogu da razumeju. Nikakve teorije neće biti, nekih klasičnih ono tipa slajdova kao sa fakulteta sa gomilom nekih tekstova ili ne znam čega. Vrlo konkretni primjeri, tako da ljudi uz, da kažem, kasnije malo volje, već mogu da krenu u neku svoju priču, da pokrenu neke svoje web projekte. Koje poznavanje kompjutera nam je potrebno da bismo mogli i ole da radimo na netu i da zaradimo nešto? Znate kako, čovjek se uči bukvalno dok je živ. Najbitnije je da se krene sa nečim. Konkretno, ja mogu da pričam o svom primjeru, ja sam poprilično kao laik krenuo sa nekim malim sajtovima, piskarao nešto po internetu i jednostavno je to, da kažem, sve išlo u nekom boljem i boljem pravcu. Kad čovjek želi da uči, bukvalno za 6 mjeseci može dosta da napreduje. Ono što je najvažnije je da, recimo, ako ste u Boru, učite ne na borskim primjerima, nego učite na primjerima bukvalno inostranstvu. Poznavanje engleskog jezika je jako važno. Danas je bukvalno vam internet omogućio da čitate blogove i materijale na engleskom jeziku i da bukvalno budete u koraku sa nekim najmodernijim tehnologijama. Jer samo ako pratite najbolje, možete da budete dobar, nikako ako pratite prosek. Mi smo se trudili da ove primjere iz Srbije koje imamo izvučemo i da odaberemo neke
nama najinteresantnije stvari i da ljudi bukvalno na tome uče i da mogu da napreduju i da sutra praktično da ih motivišemo da krenu u neku priču. Neće oni moći sad sve da nauče, ali makar da ih motivišemo da već sutradan pokrenu neki svoj web projekat. Verovatno je i vaša zasluga što će web dan biti održan u Boru, a šta je opredelilo da baš Bor bude izabran? Pa to je, da kažem, ovako potpuno logično. Organizatori konferencije, pre svega Marko Aleksić iz Bora, da široj javnosti u Boru poznat kao Markiz, da Damir Petkovski, da kažemo, nas trojice smo tu pokrenuli neku priču i jesmo, da kažem, deo nas je deo ekipe u Beogradu, ali nekako smo imali na umu da ako organizujemo neku konferenciju, da ona primarno bude u Boru. Vi znate da u Boru ima kvalitetnih internet organizacija i već je bilo nekih dešavanja i Bor je jako pogodno tlo. Ja sam, da kažem, u kontaktu sa ljudima van Bora i znate sami da Bor ima i puno ljudi koji su aktivni na Twitteru, zatim takođe blogira i slika o Boru je jako dobra na internetu. Nekako je logično bilo da ako mi kao Borani organizujemo konferenciju, jako imamo kontakte po Beogradu, jako se često krećemo po Beogradu, da ta konferencija bude ovde i da animiramo praktično jedan deo Srbije. Znači, što bi se reklo, neka decentralizacija internet konferencija. Da pomenemo i sveopšte poznat sajt Bor 030, je li tako? Koji da, Bor 030. Sasvim dobro funkcioniše. Bor 030 će biti naš medijski sponsor, takođe i praktično će Igor Mitrović biti predavač, jer to su, da kažem, eto, Bor 030 postoje od 2004. godine i svakako će biti interesantno da se prenese eto jedno iskustvo praktično sa tog web sajta kako da, se to krenulo. Da, sve to počelo nekako kao pionirski poduhvat, međutim da, to je priča koja može stvarno onako cela knjiga praktično da se napiše oko toga i oko sajta Bor 030 i oko organizacije Bitno koja je kasnije ubrzo nastala i oko mnogih drugih, da kažem, i ljudi koji su aktivni sad na Twitteru. Meni je interesantno da ja sam poprilično aktivan na Twitteru, svakog dana pronalazim neke nove ljude, pre svega iz Bora, koji su aktivni i stvarno sam iznenađen. Pogotovo, da kažem, Zoran Milović, profesor iz srednje škole, je poprilično zaslužan što, da kažemo, postoji velika svest oko weba, blogova i Twittera u srednjim školama u Boru. Tako da stvarno je napravljeno neko pogodno tlo i Bor je nešto specijalno na internetu, definitivno. Pa drago nam je da je tako. Gde će biti održan web dan? Web dan će biti održan u sali muzičke škole u Boru. Zvanično je početak od 11 sati. Sa time što mi apelujemo na ljude da dođu ipak i ranije, a ono što je najvažnije je da je prijava na sajtu obavezna jer je ograničen broj mesta. A već do sad imamo 200 prijava i bilo bi dobro znači da ljudi posete sajt webdan.rs i da se prijave, znači potrebno samo i pravo je vreme da eto subotu, pošto će možda biti kišovito vreme, provedu jer tako u muzičkoj školi, da nešto nauče, a možda i nešto zarade. Naravno, bit će im interesantno, sigurno mi smo to obezbedili neke grickalice, bit će Bambi, Red Bull, Coca-Cola, Don Kafa. Znači, tako da, sponzora. Naravno, ima. Da, ima sponzora, bit će ljudima interesantno, želimo da ljude zadržimo, praktično predavanja kreću od 11, bit će nekih pauza i cilj nam je da ljudi tu budu negde do 6:30, 7. Konkretan raspored predavanja ćemo tek izbaciti uskoro na našem sajtu, imamo Facebook stranicu, Twitter stranicu, trudimo se da ljudi budu stvarno praktično updateovani svim informacijama na vreme. Eto, ono što je najbitnije, 11 sati subota, prijava obavezna, dođite barem pola sata ranije i bit će vam sigurno interesno. Dobro, ajde ovako za kraj da pošaljemo i poruku mladim ljudima. Poruku mladim ljudima, trgnite se, pokrenite se, internet je oblast gde posla poprilično ima, možete bukvalno da budete u Boru, da iz Bora zarađujete, da imate klijente u inostranstvu, da radite za ljude u inostranstvu. Samo je bitno da učite stvari na pravi način i ja se nadam da će ova konferencija pokrenuti mlade ljude da razmišljaju. Da, i svesti igranje igrica na minimum. Da, meni često stižu neki zahtevi za igricama na Facebooku i to su, nažalost, uglavnom ljudi iz Bora. Ja ne znam zbog čega i kako to, ali ljudi, trgnite se, ima posla na internetu, može puno interesantnih stvari da se radi od Facebook je odigranje igrica, tako da. Upravo tako i za sve one koje smo možda zaintrigirali, subota, 11 sati zvanično početak, ali možete doći i ranije, ali prijavite se. Prvo, još jednom da kažemo adresu. webdan.rs. Prijavite se i dođite, provedite kvalitetno vreme, možda ćete nešto da naučite, a nikad se ne zna, možda postanete neko ko će dobro zarađivati na internetu. Miloše, hvala vam i se vidimo u subotu u muzičkoj školi. Hvala vama, vidimo se naravno. Naravno, nastavljamo dalje, idemo na...